Dobro veče, najbolja zemlja na svijetu. Ti si jedina kojoj nema gladnih, žednih, nezaposlenih. Svi su penzioneri sretni i ne mogu potrošiti penziju kolika im je. Studenti studiraju besplatno, bolnice su prazne jer su svi zdravi. U Sarajevu je voda besplatna i nema smoga. Kafane su prazne jer svi rade pa nemaju vremena ispijati kafe i tako dalje. Ovo nije iluzija, ovo je stvarnost, jer ja nikog ne vidim da se buni, pa je očigledno ovako kako sam opisao. Ništa se samo od sebe neće promijeniti, lako je šutjeti, ali treba imati muda pa progovoriti.